Može. Da. Je radi se. Kako se vidi vrh? Malo drvo smeta ili je. Filip. Stój tam. Zajracie. Filipe. Zašto ne si dobro? No nie czekam na ciebie. Gledaj vamo. Gledaj vamo da je dobro ušite kad idem napravo promata. Pa radi da slikam. Ne. Ako se zajedno. Da mi daj da ne klika za ti. Čekaj da izvršim slikova. Ova nije dobro. Amo skupi, klikneš, podrži na sekundu. Da, imam i. I snimaš. Aha. Znaš to, već rekaj, ako mrzneš, se mrne i slika. Aha. Drži ovo. Hajde vamo. Filipe, Gledaj vamo. Spušti ragac da ti ke fliste malo. Sve je šišao odande. To Nisi posljednaš kako se vidi odande, ne može da se... Pa dobro, snimam čvrzo.